I dalje se nastišava medijska bura oko izvesne Saše Sredanović, koja se predstavlja kao sportski psiholog sa radom u mnogim evropskim klubovima, među kojima je i Barcelona. Kolege sa portala Fake News Tragača otkrile su naime da Sredanovićeva ne samo da nije nikada radila kao sportski psiholog u Barceloni, Bilbao i Betisu, već da nije ni završila pomenuti fakultet u Maastrichtu, čijom navodnom diplomom se ona ponosi. I dok su kolege uverene da je cela njena biografija lažna, Saša Sredanović je zapretila novinarima tužbama, a najveća mrlja verovatno je bačena na samu struku. Koliko ovakve stvari utiču na profesiju psihologa i mogu li da ukaljaju ugled ovog zanimanja, to pitamo Tamaru Džamanju-Ignjatović, predsednicu Društva psihologa Srbije. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Kada ste pročitali na medijima ovaj slučaj, je li vaše društvo treba da reaguje? Na koji način je usledila vaša reakcija? Evo, sad ćemo dobiti jedno od njih. Pa, evo, i to jeste reakcija kroz medije, naravno, ali mi ćemo imati već sastanak u ponedeljak našeg izvršnog odbora Društva psihologa, gde ćemo se dogovoriti šta će biti naša zvanična reakcija ispred Društva psihologa. Svakako da svako od nas pojedinačno kao psiholog može da reaguje i da bude krajnje neprijatno, pa ne mogu da kažem više ni iznenađen, zato što to nije tako retka pojava, jer se već dešavalo da neki ljudi sebe predstavljaju kao psihologe ili psihoterapeute, a da zapravo nemaju takve kvalifikacije. Da. I u kom segmentu ovo može da bude opasno? Opasno za pacijente i opasno za profesiju? U oba smisla, dakle, zaista je za klijente opasno, naročito ako se ljudi obraćaju i predstavljaju kao terapeuti, jer vi zapravo poveravate svoje mentalno zdravlje u ruke nekom nestručnjaku. A s druge strane, za samu struku, jer mrlja od neprofesionalizma pada na celu profesiju. Ljudi ne mogu da razlikuju ko je pravi, ko je lažni, nikom to ne piše, što kažu na čelu. E, a kako klijenti, kako pacijenti mogu da znaju da li neko jeste pravi ili nije pravi psiholog? Dakle, jel postoji neki pravilnik? Dakle, kako je to polje rešeno? Znate šta, većina ljudi ipak radi u državnim institucijama. Psiholozi rade i u školstvu, i u zdravstvu, i u socijalnoj zaštiti. Dakle, tu već kad ih primaju na radno mesto, svakako da je diploma uslov da budete primljeni. Dakle, ukoliko idemo privatno, to je nama garancija. Ali nama je garancija da je to neka osoba koju možemo da nađemo na internetu da je imala, da možda radi u državnoj ustanovi ili da je možda nekada radila. To je garancija pouzdanosti biografije. Recimo, ali većina ljudi danas, ako radi u privatnom sektoru, čak nije ni morala da prođe kroz državni sektor. Kako se registruju psihološke ordinacije, savjetovališta? Je li to polje gde... Ako su zvanično registrovane, da, onda moraju da dobiju saglasnost nadležnog ministarstva i prolaze čitav taj put gde dokazuju svoje kvalifikacije i to onda nije problem. Međutim, mnogi rade privatno neregistrovani, reklamiraju se i najčešće su oni zapravo medijski i najeksponiraniji. Dakle, oni najviše u stvari i idu na medije, ne bi li pribavili svoje klijente. Ljudi kada rade u svojoj struci, vi najviše klijenata dobijate preko preporuka. Vama ne treba toliko medijske popularnosti, prosto preporuke idu od usta do usta i onda nemate taj problem da proveravate. I većina klijenata se tako i javlja. E sad, ovo je jedna specifična oblast. Sportska psihologija, dakle, kod nas nije toliko razvijena. Sve više se o tome govori i imamo zaista stručnjake koji se time bave. Ali, evo, za ovu stručnjakinju nismo do sada čuli, ali je sama sebe promovisala i evo do čega je to dovelo. Da. Kako jedna osoba dođe u poziciju i šta navede pa da napravi ovakvu obmanu? Mislim, to je najbolje pitati samu osobu. Mi nismo u poziciji da procenjujemo motive nekoga koga ne poznajemo. Mislim, prva stvar je zapravo
razgovarati sa njom, proceniti njene motive iz konkretnog susreta. Dakle, ovo sve je drugo nagađanje i pretpostavke. Šta je obično, dakle, šta prethodna neka iskustva vam govore? U kojim situacijama čovek poseže za nizom laži? Pa, mi nažalost se sa tim susrećemo i u drugim strukama. Danas imate lažne diplome, lažne doktorate, dakle, onda nije problem biti ni lažni psiholog, očigledno, jer druga istaknuta mesta ili pozicije takođe imaju iza sebe, u stvari, stručnjake sa lažnim kvalifikacijama. Tako da nekako i društveni okvir nam daje tu, pod navodnicima, dozvolu za takvo jedno predstavljanje i promovisanje. Jedan od motiva je direktna dobit. Ako se vi promovišete sa pretpostavkom da vas televizije i drugi mediji na neki način zaista promovišu, onda ljudi nemaju ni razloga da posumnjaju u kvalitete takve osobe. Naprotiv, ona medijski može da bude atraktivna na različite načine i da ljudi veruju da je to dovoljno. Mislim, da nije bilo ovog istraživanja. Svi mi mediji smo u stvari bili saučesnici u toj njenoj obmani, davajući joj prostor. Tako je. Teško je prihvatiti, ali očigledno da se to dogodilo. Jasno je. Mislim, niko ne bi ni krenuo tragom toga, recimo, ni udruženje psihologa, ne bi sada preispitivalo nekoga ko je sebe u javnosti tako predstavio. Vi nemate a priori razlog da na nekoga sumnjate. Međutim, verovatno se ona tu malo preigrala, da tako kažem, toliko je taj nastup i te kvalifikacije su bile tako impresivne da je nekom palo na pamet da posumlja u to i evo, tako se i otkrilo šta je u pozadini. Da, malo pre sam vas pitala koliko je to opasno, dakle, kada date svoje mentalno zdravlje u ruke nekoga ko je nestručan, ali koliko to onda izazove, dakle, ovakav, dakle, kod nas i dalje postoji neka bojazan i ljudi se teško odlučuju da odu i kod psihologa, i kod psihoterapeuta, tek kod psihijatra, mislim da to onako najdramatičnije zvuči. Dakle, i kada čuju onda ovo, onda oni pomisle, pa oni su svi lažni. Koliko je to onda korak unazad i za vašu profesiju i za osnaživanje pacijenata da potraže pomoći, da je to sasvim normalna stvar? Upravo je to problem, što se takve pojave jako lako sa pojedinca generalizuju na celu struku. To imate s jedne strane kod psihoterapeuta, lažnih life coacheva koji su sada poprilično promovisani i popularni. I to svakako nanosi štetu profesiji. Nažalost, imate i pojave da se i profesionalci, dakle, zaista stručnjaci, ponekad ponašaju neprofesionalno i neetično, pa gubite onda poverenje i u stručnjake. Sad smo imali ovu aferu sa doktorom Lensom, koja baca senku i na stručnjake koji su afirmisani. Da, da. Dakle, ništa, čekamo onda ponedeljak, jel tako? I vašu reakciju u nadi da ovakve situacije neće naštetiti struci i da ćemo praktično osnažiti ljude da potraže pomoć. U kojim situacijama je važno da čovek zna da je kandidat za psihoterapiju i za razgovor sa psihologom? Dakle, često ljudi misle, ma ne, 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 ja sam jak, ja sve to mogu. Dakle, kad vi kažete nekom sa kim razgovarate, pa možda bi trebalo da potražite stručnu pomoć? Naravno da svako od nas pokušava prvo sam sa sobom da reši svoj problem i u krugu prijatelja, osoba koje su mu u najbližem okruženju, koje ima poverenja, i to jeste prvi onaj nivo podrške koju možete da dobijete. Međutim, ako stojite u mestu sa problemom, problemi se akumuliraju ili tegobe rastu, subjektivni doživljaj tegoba raste, onda ne treba previše čekati. Svakako, jer mislim da što
te gobe duže traju, duži je i put za lečenje. Da. I samo za kraj, dakle, ovo, čekamo reakciju vašeg udruženja, ali postoji li neki način, dakle, evo, neko se opredeli, neko čuje, neko dobije preporuku za nekog psihologa, postoji li neki način kako mi možemo da proverimo da li je on validan, osim ovoga što ste rekli, ako radi u državnoj upravi. Međutim, ukoliko je privatna praksa, gde mi možemo da proverimo da li je ta osoba stručna? Vi imate pravo za svoju uslugu da dobijete neku vrstu garancija. Dakle, imate potpuno pravo kao klijent da tražite na uvid diplome, dakle, kvalifikacije. Mislim, to... Ali iz ovog slučaja se ispostavilo da i ta diploma navedena ili možda čak i odštampana može da bude plagijat, odnosno lažna. Upravo zato su ljudi najviše i oslonjeni na tu vrstu preporuka. I kada znate da vas neko od stručnjaka preporuči nekom drugom stručnjaku, onda sa prilično poverenja možete da se uzdate u to i da se obraćate. Ali zaista imate kao klijent pravo na uvid da dobijete kvalifikacije, diplome, da li imate kompetencije da procenite da li je ta diploma lažna ili prava, to je sad već zaista upitno. Da, to je pitanje. Hvala još jednom mnogo, Tamara, što ste ovog jutra govorili za Probudi se. Tamara Džamonja Ignjatović, predsednica Društva psihologa Srbije.